Nego reci ti meni, Sanja, jesi ti slobodan ili zauzet? Ja sam oduzet. Oduzet? Bio sam zauzet, sad sam oduzet. Od večera si zauzet, od istog ovog momenta. Jel može? Da me ti zauzmeš. Ja sam te već zauzela. Val tristača i kreći. Ne treba da pitam, ja sam te već zauzela. Nemoj se prsti naglo, ne volim pršenje nikako, razumiješ, u ovaj doba me to nije mi zadovoljno. Idemo se naglo. To... Idemo naglo ispravljanje. Šta? Ti si izgubila, što se mene tiče. Ne, ja sam pobjedila. Tako što sam tebe oduzetog ponovo zauzela. Ja ću vas da pozdravim, pošto me čekaju drugi, a vi se javite za pol sata opet. Može? Koliko sati si sutra u Lazarevcu? Nisam te dobro razumela. U 13:13. 13:13. 6.6. znači mart. Hajde. Ćao. Ćao, provjer ko je biza, odmah.